jednostavno, na sajtu našem www.tesla.rs nalazi se obrazac za prijavu takmičenja, kao i prošle godine. Obrazac možete da skinete, popunite i da ga pošaljete na adresu tik@tesla.rs. I to je sajt. Dakle, attachmentom ono, prikačimo uz poruku i to je to. Pravilo je isto koji prošle godine za nove, ove koji su novi, da kažemo da je svaka škola može da primi veliko takmičara koliko ima odeljenja 7. i 8. razreda ili obrnuto, ili da kažemo koliko ima odeljenja 8. razreda pa puta 2, je li tako? To ne znači da mora da budu iz svakog odeljenja po jedan učenik, samo je broj takmičara određen brojem učenika. Tako smo postavili neki kriterij, da broj učenika, broj odeljenja 7. i 8. razreda ostvari određeni broj takmičara koje ćete vi prijaviti za kvalifikacije za regionalno takmičenje. Jel učestvuju učenici 7. razreda i 7. Zato smo rekli i 7. i 8. Mogu da učestvuju i uopšte nije pravilo. Mogu svi da budu iz 7. mogu svi da budu i iz 8. može da bude mešano. Znači, ne postoji pravilo, jednostavno zato što su ti predmeti uči u 7. i 8. razredu i od tog momenta svi učenici imaju pravo. Sad ne postoji takmičenje posebno za 7. razred, posebno za 8. Postoji jedno takmičenje u kojem mogu da učestvuju. S tim što je, znači, za malo upisivanje, za učenike 8. razreda, one imaju benefite pri upisu. Zato što za 7. ne, jer će istošiti tek sledeće godine, ali ako imate dobro 7. neka... Imali smo prošle godine situaciju da je učenik 7. razreda iz Novog Sada, postoji jedno od prva 3 mesta, znači ne dobija poen, naravno ne može se za ovu godinu. Jedno, ne znam samo da pitamo sad, a ako bi neko iz 7. razred osvojio prvo mesto na konkursu takmičenja, zašto mi to ne bi važilo za iduću godinu? Samo u 8. razredu se godinu. Samo 8. Vidite, to nisam znao i dobro. Tako da, znači, vi znate to, Dobro, to znači... ali to ne sprečava, ja bih pustio i sedmake, ako su jako dobre. 6 za drugo i 4. Neka se vežba. Znači, samo 8. razred. Ja sam mislio bilo kad osvojim. Treba bi tako sad, ali... Za 6. Ja sam krenuo od 6. razreda. Trebalo bi. Ja sam prošle godine dostavio Ministarstvo prosvete i nauke za, rekli su mi, samo za 8. Tako su tražili, baš sam lično govorio. Druga tema, nećemo o tome. Više ja sam baš pitao... Mi smo poslali sve, pa su nam onda tražili reviziju. Možda ćemo i to uspeti da promenimo kroz godine, verujte da nisu lake promene kada je Ministarstvo prosvete i nauke u pitanju, znači sve to ide lagano i ovo je uspeh. Ali bitno je da nemamo više dilemu, nastavnici i direktori škola, da u principu ovo takmičenje Tesla klub nije regionalno, već 2 godine nije regionalno takmičenje i da benefite sa prva 3 mesta ključnog takmičenja imaju isto kao da su osvojili bilo koje ključnog takmičenja. S tim što opet informaciju o tome, o tim bodovima ste dobili u drugoj dopuni prošle godine. Ja se iskreno nadam da ministarstvo sad neće trebati dopuna da to lepo ubace u svoj konkurs. I kažete samo nešto, znači da dopunim, pošto je bio problem oko bodovanja, Milana, ti si me zvala bila, da učenici, na primjer, prošle godine smo mi, moje škole, narodni koji su vele prvo mesto, nisu dobili po 8 poena oba učenika, nego je po broju. To objasnite da znaju čisto da... Znači, posebno se boduje jedna kategorija, posebno druga kategorija takmičenja. Znači, posebno učenici dobijaju bodove, nebitno, ne gledaju ekipni plasman. Znate, republičko takmičenje se odigrava u timovima. Znači, kada boduju, kada daju poene za upis, ne daju poen ekipi, nego poene daju pojedincima. Posebno gledaju prva 3 mesta sa Moodle testa, prva 3 mesta sa SMS testa. I tako dobijaju poene. Nebitno, možda neko od te dece nije ni u prve 3 ekipe. Možda bude 5. 6. mesto po ekipnom plasmanu, ali je jedno od prva 3 po pojedinačnom. Zato što pojedinačni dobiju benefite. Bio Moodle test, moja učenica je jedna bila prva i dobila je 8 bodova, a na SMS-u je bila 3. Ona je dobila 4. Tako da nisu dobili 8, iako su bili ekipno prvi. Ove dve ekipe, neko je dobio, a drugi nije uopšte dobio. Ove godine će biti, znači da imat ćemo, dobijat će bodove prva trojica sa Moodle, prva trojica ili 3 takmičena sa SMS-a. Imat ćemo prve 3 ekipe koje će dobijati pehar. Znači, pojedinci će dobijati medalje i nagrade, a
škola će dobiti pehar za uspeh tima. To da bude jasno. Individualno su samo benefiti oko upisa u srednju školu. I oko nagrada i oko medalja. Malo nije, što bi se rekao, nije malo. A i škole dobijaju ako imaju dobre timove. A profesori ništa. Koji uvek. Kao i odlično. Idemo dalje. Ovo sam samo hteo da ilustrujem ovo što smo pričali. Pogledajte kako izgleda ovde kod nas kad je rađeno prošle godine. SMS, ono što sam pričao, 3 panela koje postoje tu. Ovo je u Vojvodini, u Novom Sadu. Oni su imali tu i tu smo videli, tu su u stvari realizovala ona ideja da to može takmičenje da se ostvari uz prisustvo publike, uz prisustvo nastavnika, uz prisustvo novinara i tako dalje. Oni imaju veliku salu, jednu dobru salu, u nekoliko mesta su odvojili, razmak je bio između učenika i takmičara i publike, ovde je publika u ovom zadnjem delu, ne vidi se, ali vidite na pozornicu su bila 3 platna i bilo je vrlo atraktivno, bilo je tu aplauz, oduševljenje i tako dalje, navijanje, naravno u pauzi, sve dok se samo kad se pokušali, bili su vrlo onaka, nešto podsjeća na tenis, ta neka disciplina. Ovde smo mi to malo bliže to kad se izgleda. Evo ovako, ovo je onaj drugi deo sale u Novom Sadu i evo jedna ekipa pobednika. Ja probam da kažem, sam slike koje su bili interesantne. Ovo je bilo sa regionalno takmičenje iz Novog Sada iz Niša, a ovo poslednje ne znam šta. Da, ovo je regionalno isto. Regionalno, jer gledao sam ove slike, sam sad stavio da sam